Dobroveče svima. Moje ime je Ana. Meni je pripala ta čast da danas govorim ovde vama, pred vama svima. Drago mi je što vas vidim u ovom broju i što ste hrabri i što se ne date uprkos pritiscima koje svi trpimo. Prvo ću govoriti ja, zatim će vam se obratiti Jovica Nikolić, svima poznar hrabri rudar iz Krepoljina koji je pretrpeo nasilje od strane obezbeđenja predsednika opštine Žagubica. Stojim večeras ovde pred vama zato što smatram da sam slobodan čovek, a slobodna sam onoliko koliko smatram da mogu da vam kažem ono što mislim i osjećam. Zovem se Ana, volim svoj grad na svoj način, celim svojim bićem i ne smatram za neprijatelja ono ko drugačije misli, govori ili voli. Mene su roditelji vaspitavali da idem za onim što mislim da je ispravno, pa makar išla sama. Ali večeras vidim da nisam sama i puno mi je srce zbog toga. Završila sam ovde osnovnu i srednju školu, na Mlavi sam naučila da plivam. I za ovaj grad me vežu samo lepe uspomene. I zato ne dam da mi sliku o njemu kvare ljudi koji ga danas guše. Roditelji su se odricali mnogo toga da bih ja mogla da studiram. Nisam kupovala diplome i ne verujem onima koji su to činili. Znanje je bilo i ostalo najveći resurs jezik koji se svugde razume. Žao mi je što moja zemlja po mnogo čemu zakucana za dno, što je podobnost ispred sposobnosti, što je korupcija iznad zakona, a poltronstvo iznad morala. Želim da se ostvarim kao uspešan čovek i kao majka dece koje se neće stideti da kažu odakle dolaze. Ostajem ovde zato što znam da i ja, poput drugih mladih ljudi, svoju šansu tražim i zaslužujem ovde. Ako ima boljih i sposobnijih, sklonit ću se u stranu, jer želim da najbolji vode ovu državu. Jadan je onaj što se kune u decu i laže. I zato vam jasno i glasno kažem da su sva naša deca naša deca i da su sva istinski voljena deca bila i ostala seme bolje budućnosti koju svi čekamo. Zato mora biti mesta za svu našu decu. Ulagati u decu, u osnovne i srednje škole, mnogo je jeftinije od službenog automobila, sekretarice i svakojakih žurki. Da ne zaboravimo, svrha ovih protesta je rana koja nam nikada neće zarasti. Osnovna škola Vladislav Ribnikar bi od septembra trebala da bude parlament i kancelarija predsednika Srbije. Tu ima dovoljno mesta za njihov rad. Tu će naučiti šta znači školsko zvono i biti prisutan svakoga dana na tvrdoj školskoj stolici u đačkoj klupi dok ova zemlja vapi za pomoć. Ovom prilikom želim da pozovem mlade da se uključe, jer ova borba je nekako naša. Ovo je borba za sve nas koji smo ovde i koji želimo da ostanemo ovde. Želim da vam se zahvalim što ste svakog četvrtka ovde i što se ne plašite. Dobro veče svima. Ja sam Jovica Nikolić iz Krepoljina. Po zanimanju sam rudar i poljoprivrednik. Želim da vam kažem da sam pretrpeo nasilje. Imam gde srme s kanelom tamo. Salaš tamo gajim stoku. Proizvodim isto zdravu hranu, pošto nisam hteo da prodam. Nad mene je, doživio sam nasilje. Prebili su me na smrti, izbacili me na ulicu, na kraju sam završio urgentni centar u Beogradu. I samo želim da vam kažem da ne trpite nasilje. Koji god ima neki problem, bilo koji, sa strane njihove, slobodno prijavite u policiji. Hvala vam puno. Samo još jedna mala informacija prije nego što krenemo u šetnju. Molim vas, ovde za stolom možete da potpišete naše udruženje Mlavska vojska zajedno sa svojim građanima iz Petrovca je uputilo zahtev predsedniku opštine da odmah pristupi svojim obavezama koje podrazumevaju očuvanje i unapređenje prirodnih vrednosti i uslova za život u opštini. Tokom cele prošle godine ukazivali smo rukovodstvu na propuste u vođenju brige o najvažnijem dobru grada, reci Mlavi. Da li nadležni stvarno nemaju nikakav osjećaj odgovornosti za činjenicu da je za vreme njihovog mandata Petrovac na Mlavi postao Petrovac bez Mlave? Ponovo vam se obraćamo pismenim putem i zahtevamo od nadležnih da rade svoj posao. Ako ova vrsta komunikacije ne da rezultate, preostaje nam samo građanska neposlušnost. Hvala. Dobar dan, četvrti put smo se okupili ovde na protestu Petrovac protiv nasilja. Poznate su vam okolnosti koje su
dovele do naših okupljenja. To je najpre bio zločin u osnovnoj školi Ribnikar u okolini Mladenovca Smedereva. Međutim, to nisu jedini razlozi zašto smo mi ovde. Svakodnevno smo svedoci svake vrste nasilja ove vlasti koja ne radi svoj posao. Vreme je da vlast konačno shvati da su oni samo činovnici koji su plaćeni našim novcem i da probaju da rade svoj posao. Je, mi ćemo im pomoći da, ako to ne umeju da rade, da na sledećim izborima odu što u prošlost, što pred sud. I ovi protesti se neće prekidati do ispunjenja naših zahteva. Pozivamo građane da narednog četvrtka opet budu na istom mestu. Hvala.